Problemi u prehrambeno-ugostiteljskoj školi počeli su 2017. godine kada je ministar prosvete smenio tadašnjeg direktora Dragana Kovačevića. Iako je presuđeno da je smena bila nezakonita, na njegovo mesto ipak dolazi kadar SNS-a Dragica Simović. Od tada su počeli problemi u školi, dolazi do podele u kolektivu koje traju i dan danas. To se najbolje vidi i na novom konkursu za direktora kada po mišljenju sindikata školski odbor zbog pritisaka SNS-a donosi odluku mimo većinske volje zaposlenih i predlaže ministru svog kandidata za direktora. Dosta nam je terora pojedinaca iz lokalnih struktura, političke moći, njihovih operativaca po školama, ucena, pritisaka, upiranja prstom, spletki, afera. Politici nije mesto u obrazovno-vaspitnim ustanovama. Neka politički moćnici svoju glad za vlašću i moći namire u nekim drugim sferama delatnosti, ali ne u školi. Škole nisu mesto političkog grabeža i potkusurivanja. Zaposleni su dobili podršku od drugog krila SNS-a, predsjednika Skupštine grada, koji je već jednom posredovao u smirivanju strasti u ovoj školi pre nekoliko godina, upravo zbog izbora direktora. Moj stav je uvek da mislim da treba se podrži kolektiv i da je pogotovo u ovo današnje vreme kada je narušena i bezbednost i kada su možda malo svi naelektrisani, mislim da treba uvek ispoštovati većinu u kolektivu. To smatra i nezakonito smenjeni direktor Dragan Kovačević, koji je svoju borbu na sudu platio zdravljem, doživao je moždani udar. Iako je sada u penziji, ne može mirno da gleda sunovrat škole koju je otvorio pre 20 godina i izborio se da dobije najmoderniju zgradu. Škola, kad sam ja bio direktor, imala je 900 i nešto učenika. Sad ima 500 učenika. A aktualni direktor škole je smanjio broj đaka, a povećao broj izvršilaca. Neka to ljudi razmisle o tome šta je stoji iza toga. Ne poštuju institucije, ne poštuju volju zaposlenih. Pa ljudi, ko bolje zna šta se dešava u školi? Pa zaposleni i roditelji. Zaposleni škole su zatražili i podršku većinskog prosvetnog sindikata u Čačku, o čemu će se odlučivati u četvrtak, pa ako odluka bude pozitivna, škole u ovom gradu mogle bi da donesu odluku o stupanju u štrajk. Nebojša Ivanović, Čačak, Televizija Nova.